Poslednji put za srpske medije govorio je pre nešto više od 7 godina. Jedan je od najboljih fudbalera koje naša zemlja ikada imala. Jedan od najboljih štopera koji je svet ikada video. Iako je životni san ispunio jako mlad, ljubav prema fudbalu naterala ga da traje još dugo, donevši mu neslućene visine i kraj puta koji vodi u večnost. Igrajući 9,5 godina za Manchester United, osvojio je sve što klubski fudbal ima da ponudi. Postavši tek drugi stranac kapitan velikog kluba, posle čuvenog Erika Cantone. Reprezentaciju naše zemlje predvodio je do dva svetska prvenstva, 2006. sa samo jednim primljenim golom. Ali, kako to obično i biva u našem narodu, nešto što je na svojoj koži osetio nemali broj velikana. I ovoga puta dogodilo se. Jedna greška, jedan promašeni penal. Bio je dovoljan da sve blistave partije padnu u drugi plan. On je Nemanja Vidić, a ovo je njegova priča. Kaži mi kako se snalaziš u penziji, da je tako nazovem, i kako se navikaš pre svega na činjenicu da nije svaki dan baš sve fudbal, fudbal i samo fudbal? Odgovara mi. Posle 25 godina fudbala, odgovara mi pauza već od 2 godine. Radim stvari koje nisam mogao dok sam bio fudbaler. Gospodar sam svog vremena, što je dobro, mogu se posvetiti familiji, da radim stvari koje nisam mogao u fudbalskoj karijeri. Tako da, za sad, dobro. Dalje sam prisutan u fudbalu, pratim utakmice, putujem. Imam i neku ulogu ambasadora u Manchester Unitedu, tako da sam povezan sa fudbalom i dalje, ali opet u meri kojoj meni prija u ovom trenutku. Reci mi, pored toga što si ambasador Uniteda, studiraš, ako se ne varam, za trenersku licencu? Da, na završnom sam na pro licenci, tako da je ostalo još godinu dana do tog finalnog ispita, tako da uživam u tome, usavršavam se. To je jedna od opcija koje možda ću se baviti u budućnosti. Sigurno da posle toliko godina igranja fudbala nisam u situaciji da odmah odlučim čime želim da se bavim, ne želim da žurim, znam šta neću. Tako da su i bile situacije gde sam mogao da izaberem čime ću se baviti, znao sam šta neću, ali još ne znam šta hoću, tako da sam... Vagam još, ali... Da, koristimo vreme da se usavršavam, da putujem i da radim stvari koje nisam mogao do sada. Reci mi, verujem da gledaš fudbal, pošto ti je fudbal život, kako gledaš na današnji fudbal? Mislim, ti si se povukao relativno nedavno, nisi igrao sad, ne znam, pre 15 godina. Ali je neverovatna promena u modernom fudbalu u poslednjih 4-5 godina. U smislu da, evo sad, samo ovo leto je PSG potrošio za dva igrača 402 miliona, a kompletna, na primjer, šampionska generacija Uniteda iz Moskve, recimo, ne košta toliko zajedno. Mislim, svi ti momci posle su vredeli toliko manje više, ali ovo su dva igrača. Kako gledaš na sve to? Misliš da je to baš ono loše za fudbal i da može da napravi daleko veći problem u fudbalu, ili je to sve nekako normalno s obzirom da je to ogroman novac, marketing, prodaj adresa, da sve to nekako ide srazmerno jedno s drugim? Mislim da tu ima matematike sigurno. Klubovi koji dovode igrača za toliki novac sigurno da urade matematiku pre toga koliko taj igrač vredi na tržištu, šta mogu da vrate u slučaju prodaje, naravno prodaje dresova i njegovog samog marketinga. S te strane, sigurno da klubovi nisu u gubitku. Koliko će u ovom trenutku, pitanje je da li će fudbal izgubiti u budućnosti, jer ako pogledamo da jedan Neymar je kupljen za 250 miliona, mislim, šta će se desiti ako dođe neko bolje od Neymara, dok će te cifre ići. Tako da ne znam, mislim da za mene je to već otišlo u neku totalno drugu dimenziju koju izgleda teško zaustaviti. A šta misliš, koliko bi, apropo te priče, koliko bi vredeo, na primjer, Ryan Giggs? Pa sve u svoje vreme, koliko bi vredio Bobby Charlton ili ne znam nija, sve u svoje vreme. I sad kad bi se vraćali tako koliko bi vredio Ryan Giggs ili Paolo Maldini, verovatno bi rekli moja generacija da pola milijarde. Ali to je vreme u kojem živimo, u vremenu pre 30 godina, u vreme Duleta Savića, Dragana Đajića, fudbaleri nisu zarađivali toliki novac. I sigurno možda kad pogledaju karijeru nekih sadašnjih igrača, kažu pa... koliko bi ja zarađio. Sve u svoje vreme, naravno i mi moramo da pratimo vreme u kom živimo i da se adaptiramo. Sigurno da ja nisam taj koji diktira tržište, ali iz mog ugla gledano sigurno da izgleda nenormalno,
ali verovatno postoji neka matematika. Kaži mi se da se vratimo u Srbiju unazad onako jedno 30-ta godina. Fudbal si počeo, ti mi ispravi ako grešim, ali mislim da ne grešim. Sam prvi trening si otišao sa bratom. Faktički te brat odveo na prvi trening. Jeste. Zanima me to, da li je on insistirao ili si ti želeo, a i sledeće na to, kada mi pričaš me zanima, kako si odlučio da budeš, kada si znao u stvari da si defanzivac, da si štoper, jer svi klinci nekako da odu na prvi trening si hoće da igraju barem krilo. Da, to i ja sam želeo to, da. Pa ne, otišao sam sa 7 godina, 6 godina, kod Ivana Stombolića u fudbalsku akademiju, brat i ja. Volili smo sport, otac je voleo sport, stric je bio sudija, deda mi je bio sudija, familija je sportska, tako da je sport nam je, što kaže, u krvi. Brat je igrao fudbal 4-5 godina, posle toga je prešao na košarku, ja sam ostao na fudbalu i vremenom počeo sam kao krilo, kao napadač, pa sam se polako vraćao na beka i na štopera. Kako je krenuo, nisam ja bio taj koji je birao, vratno su treneri koje sam imao, mislili da je to najbolja pozicija za mene, ja sam prihvatio šta god su mi dali, da igra samo da igra. I tako je bilo. Nisam mogao napred igram, pošto u selekciji koje sam bio, to je bila generacija 2 godine starija od mene. Tako da napred nisam imao brzine, nisam imao snage i onda je najbezbolnije bilo da me stavi na desnog beka, pošto smo imali samo 13 igrača, to je što je. I onda imao sam sreće da sam igrao uvek sa starijima od sebe i samim tim sam morao da... Samim tim sam napredovao, ko samo igranje sa njima. Tako da, eto, tako sam nekako razvijalo taj neki prvi deo moje karijere. Želeo sam da igram napred, ali nisam verovatno bio dovoljno dobar. U stvari to što nekaj nisi, iz ove perspektive možda je najbolje što ovako ispalo. Pa dobro, znači tvoj nekako stav koji te pratio posle kroz karijeru, u kojem ćemo nešto kasnije, je u stvari proteko iz toga da si ti igrao sa starima i morao si da budeš čvrst već od malih nogu, da tako kažeš. Da, pa mislim da sam tu karakter izgradio. Sigurno da u to vreme, kad igraš sa 2 godine starijim od sebe, sigurno su jači od tebe. I onda moraš da prihvatiš i udarac i moraš da ulaziš jače u duele. Što kaže, svaki put 100%, ne možeš da uđeš 50% jer će te uduvati, tako da, eto. To je neki možda i karakter koji sam ja dobio kroz svoju karijeru, možda baš u tim mlađim kategorijama. I naravno nisam mogao da izgubim, to sam imao od malih nogu, uvek sam želeo da pobedim i strašno me nerviralo ako ima igrača u mojoj ekipi koji ne interesuje da će pobediti i izgubiti i koji samo gleda da igra. Jednostavno, takav sam uvek mentalitet imao i uvek sam se trudio da dam svoj maksimum. Voleo sam da se branim, cilj samo da ne prođe lopta. Ne prođe lopta, mislim. Što se kaže, ili lopta, ili ga neko ne može da prođe. Ne mogu oba. Pa ne znam, mislim. Tako sam, kažem, voleo sam se branim i to je to. Mislim, nema, uživo sam u tome. Posle odlaska iz Užiča, posle tog prvog školovanja fudbalskog, si otišao u tvoj klub, to jeste Crvenu zvezdu. Posle toga je nekako sve krenulo prirodno, ali ti si često isticao, ja sam bar pročitao 10 različitih intervjua, jedna od Dominikinih rečenica mi je ona da je zvezda sana, da je sve ovo posle profesionalizam. Znaš kako, mislim, verujem da dobar deo Srbije, više od polovine će apsolutno razumeti tu tvoju rečenicu onako kako si je ti izgovorio, ali s druge strane ti si jedan od kapitena Manchester Uniteda, pa kako ti to? I dan danas, mislim, ne kažem stojiš za te rečenice, ali dan danas misliš tako? Ne, pa ja sam to i rekao i dok sam bio u Manchester Unitedu, tako da sam to i nisam to rekao za srpske medije, nego sam rekao za engleske medije, tako da nije, to je jednostavno onako kako i jeste, ja sam od malih nogu navijač Crvene zvezde, ja sam, što kaže, odrastao uz utakmice Crvene zvezde, generacije 91. koja je osvojila Ligu šampiona, koliko sam sam utakmica pogledao protiv Dresdena, Bayerna, Olimpika i... Da. I imao sam problem u kući zbog toga, jer su se kasete koliko su puta gledane kvarili, onda su se zamotavale za videorekorder i onda uvijek je otac morao da nosi da ga otvaraju i da vade kasetu, tako da je tu malo bio problem, ali eto, tako sam odrastao i navijač sam zvezde od malih nogu. Posle toga nikad nisam razmišljao igrati za Manchester United, naravno, igrao sam 9 godina, lepe uspomene, mnogo trofeja osvojio, najmožda
i naj, da kažem, najlepši deo svoje karijere, onoga što sam postigao, sam prvo u Manchester Unitedu, ali ona iskrena prava ljubav i ono što sam, i ono što danas dan i volim, je Crvena zvezda i naravno Manchester United koji opet ostaje veliki trag u mom životu. Kad si spomenuo, samo kratko te pitam, ta generacija 91. čuvena, jesi imao tu nekog uzora? Pa nisam, ja sam uvijek napadač. Ja sam napadač volio, ja sam igrao odbrani igrač, ali nikad me nije impresionirao odbrani fudbaler. Ja sam sam volio da igram napred, ali jednostavno igrao sam odbranog igrača i morao sam da se mučim 90 minuta da neko ne primi go. Dok napadač možeš da igraš 90 minuta loše, daš go i sve je super. Tako da, zato sam volio da budem više napadač. ali... nisam imao, po meni su cijela generacija je da kažem, idol moje generacije, jel, po meni to je bilo nestalo da jedna ekipa s naših prostora da osvoji Ligu šampiona, pogotovo u to vreme da je već polako se, igrači su, kao Pixi Stojković i Olimpijakos su, Olimpike imao internacionalnu ekipu, Hodl, Papen i ta cijela generacija sa igračima, samo s načeg područja da otvoriš, osvojiš Ligu šampiona, mislim da je, da je velika stvar. Velika stvar. Posle Crvene zvezde i, kako si rekao, ispunjenog sna, otišao si u Spartak, tamo ti isto nije bilo potrebno previše vremena da pokažeš da si napredovao i da si nekako i Rusku ligu prerastao, tamo si isto imao status, mislim, ne mogu da kažem zvezde, ali si bio, ako ne najbolji, onda među dva najbolje igrača ekipa. Pa ne, nije baš tako išlo lagano. Nije išlo lagano zato što sam prvo, pominješ Spartak Moskvu, ali i Spartak Subotić. Ja sam pre Zvezde sam otišao na kaljenje, ali ja prvi šest mjeseci nisam igrao u Spartaku, na primjer, i Subotice. Nisam igrao i jednostavno došao iz Crvene zvezde, došao kao pojačanje, mlad, perspektivan i nisam igrao. Sediš na klupi, to je bio težak period i onda posle toga opet. Prošao je taj prvi period adaptacije koji sam uvijek imao u svim klubovima. I u Spartaku iz Subotice, i u Spartaku iz Moskve, isto prvi šest mjeseci. Bilo je okej, okay, a nije bilo to to. I onda posle drugih, ona godinu dana je bilo kako treba, onda sam otišao u Manchester. I u Manchesteru prvi šest mjeseci je bilo teško. Tako da ja sam uvijek imao taj problem adaptacije, tako da nije uvijek bilo idealno. A dobro, od Premier Lige je to nekako normalno? Pa jeste normalno, ali tih šest mjeseci možda dode i ovako i onako. Nemaš mnogo šanse da se vraćaš. Gledajući u koji si klub otišao, sve još puta pet, verujem. Da, pa u Manchesteru pa i u Spartaku isto. Generalno, ako ne iskoristiš šansu u prve tri četiri utakmice, već polako, mnogo ti je teže da se vraćaš. Tako da, i jesam imao uvijek problem adaptacije u klubovima kojima sam odlazio, ali posle toga je uvijek se završavao sa happy endom, tako da. Upravo taj samo odlazak u United, ti si, ako se ne varam, imao dogovoren, mislim ne dogovoren, ali Liverpool je bio jako blizu toga da te obezvedi tvoj potpis i onda se sve, mislim ti to svakako bolje znaš, nadam se da će mi reći, u 24 sata, 48 sati se promenilo. Da, nije, da, ali Liverpool je došao dosta ranije od Manchester United, da, možda mjesec dana ranije i ja sam bio u razgovorima sa njima i oni su bili zainteresovani, ali nije došlo do konkretnog do ugovora. Manchester me je zvao 28. decembra, ja sam već 30. bio u Manchesteru. Završio sve, vratio se 31. u Beograd, proslavio novu godinu i vratio se tamo 3. Kako pamtiš danas ta 3-4 dana? Verujem, kad je prošla nova godina i kad si seo posle to... Sve se brzo izdešavalo, iako sam ja već u decembru trebao da idem ili u Fiorentinu, u Liverpool i na kraju iznad došao na kraju u Manchester, gde uopšte nisam razmišljao da ću igrati tamo. Niti je bio u jednom, bilo je davno, još dok sam bio u Crvenoj zvezdi, Ferguson me gledao protiv Francuske u Parizu, a smo igrali 3 pozadi. I on kaže, ja sam igrao 4 i nisam mogao dobro da te vidim. I onda smo kao tu, kao rekli, kao nisu bili sigurni i onda posle 2 godine, koliko je prošlo, i 3, samo otišao Manchester, da. Prvih 6 mjeseci je bilo onako, što ti kažeš, dok si se navikao i to, ali posle toga je sve išlo kako treba. Tebe, pre svega, Irija Ferdinanda, jednim od najboljih defanzivnih tandema u istoriji fudbala i same Premier lige, ti si u mali, velikom broju anketa ili u startnoj postavi ili si tu ili uvijek imaš preko 50% glasova. Kakav je osjećaj kada imaš, znaš sve to, a izađeš pred pun krcat Trafford
koji kroz neko vreme jako brzo kreće da peva pesmu koja sadrži tvoje ime. Kako si uspio da se izboriš sa svim tim pritiskom? Kako... Igrao si u Spartak, Spartak je veliki klub, Zvezda je veliki klub. Verujem da ti je emotivni pritisak možda bio već u Zvezdi, ali ipak je ovo... Ja mislim da je pritisak kakav ti napraviš. Ja mislim da je na kraju... Nije važno, za nekog je igranje i za Spartak iz Subotice veliki pritisak. Za nekog je samo igrati u Crvenoj Zvezdi veliki pritisak. Znači, opet je kako ga ti doživljavaš. Ja sam odrastao pod pritiskom u smislu igranja za Crvenu Zvezdu od 15. godine. Znači, po god utakmicu ideš da igraš, znaju da će svi igrati protiv tebe 200%, da žele da te pobede, da ti moraš da pobediš utakmicu, da se to od tebe ništa drugo ne očekuje, nego da pobediš. Sve bez pobede je što bi se rekao, radno katastrofi. I tako sam odrastao i tako sam navikao da igram. Otišao, došao je posle Spartak Subotica, moram da priznam da u to vreme nisu bila tolika očekivanja. Tako da tamo nisam imao toliki pritisak, što kažem, malo sam se odmorio i onda je posle došao Manchester i opet malo veći pritisak, ali navikneš se. Jednostavno, pogotovo ako imaš dobru grupu ljudi oko sebe, ako je dobra atmosfera, dosta lakše prebrodiš. Sigurno kad odeš u klub koji je neorganizovan, gde su možda loši rezultati i verovatno nemaš podršku kluba, mnogo teže prolaziš kroz taj pritisak. Bez obzira da li je to pritisak uspeha ili poraza. A je veća katastrofa, po znacima navoda, kad u Zvezdi ne pobediš ili kad u Unitedu ne pobediš? Misliš, mi igraš X-a ili to na gostovanju? Pa problem je što u Srbiji imaš Zvezdu i Partizan. Da. U Engleskoj, da, imaš Manchester i Chelsea u moje vreme, sad ima Manchester, ajde, City i Chelsea, Liverpool, a uvek se menja. Ima ekipa, 4-5 ekipa, Arsenal, koje svako može osvojiti titulu. I ako igraš protiv Arsenala, izgubiš utakmicu, ima sreće. Izgubit će možda i druga ekipa, ali ovdje ako izgubiš dvije utakmice, izgubi titulu. Da. Tako da s te strane je ogroman pritisak. Ne smeš da se opustiš ni trenutka i ne smeš da imaš loš dan, ne smeš da imaš loš utakmicu. Dok u Engleskoj možeš da imaš loš dan, možeš da izgubiš utakmicu, da izgubiš 10 utakmica, možda osvojiš ligu. Tako da, drugačije je. Ali opet očekivanje je velika da igraš ligu šampionara, igraš šampiona, ali mislim da to dosta normalnije prihvataju taj pritisak, tako bih rekao. Ti si, nastupajući tamo 9,5 godina, 9,5 mislim da je, postigao manje više sve što u fudbalu može, osvojio si sve što u fudbalu može da se osvoji, ali zanima me kako moment kada si postao kapiten, kako je to uticalo na tebe, znajući da je pre tebe de facto u tom klubu, pošto oni Ostrvljane gledaju kao svoje, ti si drugi i dan danas drugi stranac kapiten posle Erika Cantone. Kako je sve na to tebe uticalo, kad si prvi put stavio traku i izašao prvi u tunelu, da prvi izađeš na teren? Pa ne, bio je lep osjećaj, sigurno da je lep osjećaj, nisam razmišljao o tome. Iako je nagoveštaj bio možda i već godinu i pol dana pre toga, gde sam u razgovoru s Fergusonom da je mi rekao neku ideju da postoji to, ja nisam to tako nešto ozbiljno shvatio, pošto je tema bila totalno neka druga. I onda posle godinu i pol dve dana to se i desilo i moram opet priznati da sam se u trenutku bio malo iznenađen jer nisam razmišljao o tome nikad. Niti mi nikad privlačilo da razmišljam o tome, ti si kapitan. I u Zvezdi mi se desilo da budem kao mlad kapitan gdje sam mislio opet neko stari će biti kapitan. I u to vreme kad sam u Manchesteru bio, bili su Giggs, Scholes, Rio, Rooney, ne znam ko je bio, Ronaldo, mislim, kad pogledaš cijela ekipa koja je bila tu, kažeš, pa nisam razmišljao da... Iako sam uvek na terenu se ponašao kao da sam volao ljudima kaže šta da rade, dedi dug. I uvek sam imao tu takvu način igranja i tako sam igrao, da sam uvek bio komunikativan na terenu. Najblaže rečeno. Meni je omiljen, inače, onaj kada si Bitnera, kada si mu objasnio dosta onako staloženo kod nekog kornera da mora da ide na drugu stativu i nije te shvatio u prvi mah, onda si onako podigo ton da se izrazim i mislim da se stvorio na drugoj stativi za jednu sekundu. Dobro, golman, štoper ili centralni bek, to je njegov uloga. Vidi ceo teren, pomaže igračima i mislim da je to važno za svaku ekipu. I svi treneri koje sam imao, pre svega u mlađim kategorijama, koji sigurno su mi pomogli da su to tražili od mene. I to ti se na kraju ucrta, postaje način tvojeg igranja. Jednostavno nije to što ti razmišljaš o tome, jednostavno dolazi spontano.
vidiš, nešto kažeš, preuzimaš odgovornost, tako su te učili. Verovatno u mlađim kategorijama. Moram priznati da sam imao dobre trenere. Imao sam dobre trenere od Zorana Filipovića, Antonijevića, Šestića, Slavoljuba Muslina. Sve su to treneri koji su imali velike karijere, koji su imali što da kažu. I tako da sigurno su imali veliki uticaj i na neki moj karakter. Kad si ga spomenuo već, radio si stvarno sa ljudima koji su i legende Crvene zvezde i razne pozicije su igrali i napravili su karijere kako i na terenu, tako i na klupi. Ali nekako, ne znam, mislim, da si radio s bilo kim u Novom svetu, ipak je Sir Alex Ferguson neko ko izaziva straho poštovanje kod svakog ljubitelja fudbala, da tako kažem. Kako je taj ošte moment, mislim, ja to lično ne mogu da zamislim, kada si stigao u United, kad si prvi put to, treba se rukuješ s njim, da se upoznaš, kako si to ti u glavi, da kažem, sredio? Pa ne, jednostavno toliko se brzo dešava da nisam ni razmišljao, dolaziš, upoznaješ trenera, on te sačeka ispred hotela, sedaš sa njim u autom, ideš da vidiš ekipu, znači, jednostavno bio je deo svega, tako sam došao sa aerodroma do odlaska za Srbiju. Tako da jednostavno potpuno neka normalan odnos, normalna komunikacija bez nekog gledanja sa visine. Prijatelj sa mnom je bio, prijatelj posle toliko godina saradnje, Budimir Ujačić je bio sa mnom u Manchester Unitedu. I sećam se da smo došli, da je on imao kofer neki mali, da mu je on uzao kofer i da mu je ubacio u geper, uzimam mu kofer i stavljam mu u geper. Tako da jednostavno i taj gest govori koliko je jednostavno normalno čovjek danas. U stvari, možda ti je teže bilo da se navikneš da ga razumeš? Pa to da. To da, i on je to znao, ali nije želeo da menja akcenat škotski. Uvijek je volio da ima akcenat škotski i najteže je bilo ga razumeti kad se šali. Kad se naljuti, tako ga razumeš baš dobro. Ali kad se šali, onda malo je teško da se razume šala. Ali veliko iskustvo, ne samo u smislu onoga što me naučio kao trener, već i kao osoba, kao čovjek, jednostavno način kako gleda na život, kako gleda na fudbal, kakav ima odnos sa igračima, ne samo s fudbalerima, nego sa svim ljudima u klubu. Šta ga čini toliko velikim? Pa čini ga... Šta ga odvaja od ostalih vrhunskih... Zato što je spontan. Spontan je jednostavno... Ja mislim da koliko god tu poziciju koju je on imao, da si vidio očima da želi da bude iskren, koliko je god moguće. Iako da ostaneš 23 godine ili 5 u klubu, ne mogu svi da te vole. Imao si neke situacije gde si morao da presečeš i da... Ne mislim u tom smislu. Možda igračima nekim da kažeš u jednim određenim godinama da je vreme da idu, iako posle 10 godina. To su vjerojatno teški momenti, osvojio si s igračom toliko, prošao toliko i opet moraš da mu kažeš da više nije dovoljno dobar i da treba da ide. I s te strane opet nekako je to radio iz ovog uga gledano, kad gledam sa strane, da je radio na dosta korektan način. Samo za kraj, u Sir Alexu, si imao bliski kontakt sa fenom, njegovim čuvenim, ako znaš na što mislim ili... Kad sam došao u klub, svi su pričali o fenu Alex Ferguson, ali i za 9,5 godina, ja mislim da je 5-6 puta sam vidio takav izliv nervoze. Možda zbog toga što smo dobro igrali i osvajali trofeje, verovatno. Možda ima i toga, ali nije, zato što verovatno je možda bio stariji, zreliji, već je iza sebe imao 15 godina u Manchester Unitedu i mislim da je znao u kom trenutku i kada treba da upotrebi taj fen. Mislim da neki igrači to ne bi imalo dobar efekat. Možda neki igrači se posađali, vratili, možda bi se razišli posle toga. Neki igrač možda kad bi mu to radio ne bi mogo da se vrati igra više. Tako da je već to shvatio da je morao da bira i u tome je bio odličan. Da motiviše igrača, da izvuče najbolje iz njega i po meni to je za njega najveća odluka. Si mnogo velikih utakmica u karijeri.
neke su najveće, da kažem, u klubskom futbolu, ali kad bih morao jednu da izdvojiš, koja bi bila? Da li je to finale u Moskvi, da li je... Pa finale u Moskvi, Liga šampiona, mislim da je to vrhunac jednog fudbalera. Igrao sam tri finala, ali jednostavno u Moskvi, pogotovo što sam igrao u Spartaku, je za mene jednostavno, da kažem, najveća utakmica, najvažnija i na način na koji smo je osvojili. Na penale protiv kluba koji nam je bio najveći rival u tih 4-5 godina. Borili smo se za titulu u prvenstvu, za Ligu šampiona i je sigurno u to vreme igrač Drogba koji je bilo teško čuvati, da smo uspjeli da Rio i odbrana i cijela ekipa da zaustavimo da ne da gol. Tako da to su vjerovatno, da kažem, ta utakmica je sigurno možda i najvažnija u mojoj karijeri. Kaži mi, zanima me baš taj detalj kad si njega spomenuo, kao da si znao da ću to da te pitam. Šta ti je rekao u cijeloj onoj gunguli kad te prema što je dobio crven? Pa ne znam. Generalno ja njega ne vidim kao prljavog igrača, mislim ti to svakako bolje znaš. Pa ne, pa nije bio prljav, ali je bio inteligentan i on je fizički izuzetno jak, ali je znao i da padne, znao i da isforira i da nije bio, da kažem, neinteligentan igrač koji je samo išao na fiziku. Znao je, da, imao je snagu koju je koristio, ali je znao isto tako da u 60 metara da padne, da te isprovocira, da se zapitaš da li sljedeći put ideš jako, a on sljedeći put opet uđe jako i možda te gune i da go. Tako da je dosta se igrao sa to njegovom snagom, rekao bi sa odbrambenim igračima. I njega najteže čuvati ili... Pa iz tog razloga što je u suštini Chelsea, pogotovo na njihovom terenu, pošto je mali teren i u većini slučajeva su na polovini protivničke ekipe, bio je izuzetno teško čuvati. 16 metara, 20 metara od gola, tu je bio izuzetno opasan. Ajde, on je korpulentan, pa nekako ti si korpulentan, to su sve neki dueli, nije sad, mislim, imao on brzinu, ali nije sad ne znam nikoliko brz. A kako čuvaš, recimo, imao si direktnih duela dosta, baš dosta, s Ronaldom si trenirao, posle si igrao protiv njega, što u reprezentaciji, što ovako. Kako čuvaš Messija, kako čuvaš Ronaldo, kako čuvaš te igrače u suštini koji imaju to nisko težište, s obzirom da si ti neko ko, mislim, klasičan stoper, 1,90 m, snažan, jak, onaj stari kov stopera. Kako možeš da prilaziš, zanimljamo od strane defanzivca? Pa ja nisam nikad imao, ljudi su generalno imali predstavu da sam ja krupan na televiziji, onako izgledao sam korpulent. Kamera dole 10 kg. Da, ali nikad ja nisam, ja sam valjao teretanom tačno dovoljno koliko mi treba da ne izgubim toliko na hitrini, na brzini. Nikad nisam ja bio ekstremno brz, ali sam uvek želeo da budem okretan, pošto je Engleska je poznata da imaš jake i visoke igrače, a isto tako imaš i brze i niske. Tako da moraš iz utakmice da se adaptiraš. Imao si Aguera, imao si Suareza, imao si Drogbu, imao si možda Volkota koji će igrati u napadu. Tako da morao si da menjaš igru iz utakmice u utakmicu. I samim tim sam vodio računa o tome da imam neki, da kažem, balans, da ne preteram ni u jednoj ni u drugom, na drugoj strani. Sigurno da nije lako, ali posle treninga sa Ronaldom, Runijem i Giggsom i igračima koji su igrali napred, Luis Saka, sigurno mi je kad dolazi na utakmice protiv drugih ekipa, dosta lakše je bilo. Ja si trenirao sa velikim igračima, sa igračima koji imaju brzinu, snagu i... Kako je osjećaj to kada na treningu misli ti onda kada ideš na utakmicu, diš, usred dužno poštovanje tih momaka koji isto igraju Premier Ligu, kvalitetni su igrači, ali ti na treningu čuvaš jednog Runija Ronaldo, verujem da ti je to u velikoj meri pomoglo da... Kako ne? Pa, zato i kažem da taj trening mi je pomogao da uđem u utakmicu i da što kaže, više sam se plašio treninga nego... Pazi, znaš kako Runi kaže, možda me čuva bilo ko, samo da ne treniramo, da ga ti ne čuvaš. Pa da, zato smo i napredovali svi kao ekipa, jer smo na trenizima radili kvalitetno. Ozbiljno, profesionalno i sa kvalitetom koji su imali u ekipi, uspeh je neminovan.
I sigurno da najveći napredak bilo kog igrača je, mislim, kroz trening, ne samo to šta će trener da ti kaže, nego način na koji treniraš i kakvog protivnika imaš proti sebe. Ja, mislim, nešto sam primetio kod tebe, ima tu još nekoliko defanzivaca, mislim, i ti si stvarno u tom društvu, ne znam da li si svestan toga. Meni šta je fascinantno, jer ja dosta onako analitički posmatram fudbal kada gledam utakmicu. Ti u nijednom trenutku, mislim, gledaš ti čoveka, ali tebi u 98% vremena ti samo loptu gledaš. Ja sam volao se brani. Od malih nogu igram odbrbenog fudbalera i sad kad bi definisao sebe, ja sam, moj cilj na utakmici je da centar fora da go, da moja ekipa ne primi go. I to je, tako sam ja vidio svoj zadatak. I voleo sam da se branim, voleo sam da uzmem loptu, voleo sam da osvojim duel. Nisam voleo da nijednu primi loptu centar fora proti koga igram. I jednostavno, mislim da mi je to najveća odluka bila, što sam uživao u tome da se branim. Kako je moguće, na primjer, duel s Mike'om Richardson, igra se derbi i čovjek, ne znam da li koju situaciju mislim, na levom beku, ti si izašao s penala, neko je bio ispod Rio, mislim da je ostao napred. Sećam se. I ti dobijaš, ja gledam uživo tu utakmicu, kao i sve manje više, ti dobijaš direktno kopačku ovde. Posle sljedeće sekundi ti ideš ka Howardu Webu, čini mi se i dižeš mu majicu da mu kažeš da imaš kampone dok ovaj leži povređen. A ti si dobio udarac od njega u punom tu trku u grudi. Da, dobro, ratno uplašio se da će dobiti crveni karton, ali... Misliš da je to? Pa da, sigurno. Dosta je neoprezno više. Pa išao je neoprezno i desi se, ne mislim da je išao namjerno. Ali bilo je takvih duela, jednostavno moguće adrenalin. Ja šutak mi se ne razmišljaš, ne osjetiš, ne znam, jednostavno nisam, imao sam tih udaraca dosta i svećam se i majka me pita, sine, pa dok ćeš više tu glavu da guraš da netko neće ni nogu. Ja kažem, jednostavno ne razmišljaš, jednostavno tako igraš, tako sam odnosno od malih nogu i jednostavno, možda sam zbog toga i ranije završio karijeru. Zbog toga je stigao dotle u karijeri, ja bih to pre tako rekao. Tako sam utisak da slobodno vreme kada nisi sa porodicom i kada ne završavaš te obaveze koje imaš, voliš mnogo da igraš golf. Da, volim golf. Volim golf, volim tenis, volim individualne sportove, sportove bez kontakta. Dosta mi je kontakta. Neku anegdotu koju mogu podeliti s nama, mislim, sedeo si u stačioni sa Giggsom, Ferdinandom, Salasom, Fergusonom, Ronaldom. Pogrešnog čovjeka pitaš. Eve, kako to? Ma ne, nije... Ne, mislim sad ništa. Da kažem, pamti ili prepričavate te detalje iz života, iz slačionice, nikad jednostavno nisam ni bio dobro u tome. Sigurno da je bilo dosta anegdota, ali ništa sad mi ne pada. Kako je Ronaldo ovako? Pari nadmen da nije prepotentan. Ono, ako ga ja znam, dok je igrao u Manchester Unitedu, profesionalan, momak koji nije imao lako detinjstvo, koji je znao šta hoće, radio na tome i jednostavno uživa u svakom trenutku. I mišiće koje je napravio, on želi da ih pokaže, zato što svaki dan radi teretanu, verovatno. Da. I onda želi da pokaže da on radi i žrtvuje stvari da bi imao to što ima. I jednostavno, verovatno, i ljudi koji ga mrze, on im time tera inati, što ne mislim da je pravilno, ali jednostavno to je on i on će da uradi nešto i ono što se tebi ne svidi, iako zna da se ne svidi, ali to sam ja. Ili me prihvati, ili me nemoj da me prihvatiš. Jednostavno, ja to poštujem. Ja to poštujem i jednostavno karijeru koju je imao, moram da kažem, kao saigrač je bio odličan i profesionalan i kao prijatelj u vreme koje smo proveli zajedno u Manchesteru, mogu da kažem se najlepše njemu. Samo dve najkraće stvari. Da li je tačno se Paul Scholes kad se vratio iz penzije da je čovjek igrao u kopačkama 29 funti koje je neko trknuo da mu kupi jer nije puno svoje? Iznena da se vratio, zato što je nije napustio je i posle 6 mjeseci Saragis ga je zvao da se vrati, da pomogne još 6 je, kaže, trebaš mi, nemam dovoljno igrača. Najbolji vezistak s kojim si igrao, proti koga si igrao, mislim, konkurencija je stvarno paklena. Jest. Druga stvar. Liga šampiona 2013. Kako nije bio faul kada ti je Diego Lopez godio stativu pre toga i onda ti je Diego Lopez sa dve ruke kada je krenuo da boksuje loptu na 1-1 protiv Reala, 1-1 je bilo u Madridu, revanš u Panevaš. A da, kad sam faul. Kako ono nije faul? A da, pa nemam prvenstvo. Či sa kompletno sa obe ruke, znači... Ne sjećam se. Ležao sam na zemlji, ne sjećam se. Omiljeni gol. Omiljeni gol, Da li onaj kad ti Runi vratio povratnu od Denze? Pa, od Denze mi je omiljeni gol zato što sam pre toga dao to gol. I onda već su navijači onako već bili nezadovoljni. I onda sam u 93. minuti dao gol, sjećam se. U
kada se popao gore, bio na Zvezdi na sever i sećam se da su igrači počeli da skaču na mene, bili su oni šiljci, gore, rekao, silazite ljudi, nemam snage više, rekao, ubit ćete me. Taj go dao sam dobro. A onaj na povratno? U maniru? Ne, go dobar 93. minut proti Sunderlanda, taj go mi je onako... Da, da. I Slavlje ono mi je bilo onako baš, što kaže, da se nasmijem. Slavlje, da. Inače, kad si spomenuo da se nasmiješ, ozbiljen je problem, znači možeš se nađe šta hoćeš na internetu, ti kako se smiješ, znači on, jako. Ne, na terenu ne, zato što sam jednostavno, i pričali smo malo, pripomenuo sam, kao odobrameni igrač, jednostavno ti 95 minuta igraš utakmicu i ne smiješ da dozvoliš sebi ni jednu jedinu grešku. Možeš igraš 92 minuta odlično, napraviš jednu grešku, najlošće na terenu. Ako radiš ponovo, to jest igraš 90 minuta i opet napraviš jednu grešku u 93. minutu, više neće ti igraš. Jer nisi stabilan. I to je stabilnost za odobrenog igrača je najvažnija. I tako sam ja to gledao i onda uvek sam se trudio da budem koncentrisan. Nije to bilo što sam ja jednostavno takav u privatnom životu, nego takav sam... prihvatao sam to što treba da radim i nekako odgovoran sam bio na toj poziciji koju sam igrao. I to je jednostavno možda razlog zašto je to tako. Verujem da ti je reprezentacija jako bitan deo. Kako je to igrati svetsko prvenstvo iz perspektive nekoga koji je osvojio Ligu šampiona, koji je igrao Manchester United, koji je postao kapitan Manchester Uniteda, osvojio dvocifren broj trofeja sa Crvenim đavolima? Da li može da se poredi? Ipak je ovo zemlja, Srbija... Pa ne, impresivan je način kako smo se plasirali opet. Štete što nismo napravili nešto na svetskom prvenstvu i to je žal sigurno koji ne samo ja, nego i verovatno 99% reprezentativaca razmišlja o tom, da kažem, svetskom prvenstvu u Africi i Nemačkoj na kraju krajeva, eto, gde nismo imali sveće povrede i da kažem, cijela ta atmosfera, Srbija, Crna Gora, deli se i tako, kao i uvek, na velikim takmičama, nikad ne uspevamo da održimo mir Kulminacija nekako svega toga? Pa nekako nije mir unutar, nego više taj neki spoljni, neka energija koja uvek bude neka negativna dođe nekako do nas. I sjećam se u to vreme, pa i recimo si Afrike, bilo je i Antić i Tole Karadžić odnosi, tako da uvek se nešto desi i nikako, uvek se nešto nađe. Ako ne bude to, bit će nešto drugo ili treće i mislim da je to najveći problem i najveći neprijatelj, da kažem, što možda nismo napravili možda i korak više, možda ne bi napravili tri, ali napravili možda i jedan ili dva koraka više. Kulminacija svega toga, nažalost, je došla kada smo propustili još jedan euro. Ja sam imao duše 12 godina kad smo igrali prošlo evropsko prvenstvo. Mislim, u onaj meč u Sloveniji, onako dosta čudan, primili smo go gotovo s pola terena, bili smo bolje, manje više celu utakmicu. Mislim, malo čas si mi rekao, ti onda preuzimaš odgovornost i zamisli, promašiš penal. Da. Pa, da, omašio sam penal, preuzeo sam odgovornost i normalno kad preuzeš odgovornost moraš da snosiš i posledice. Nikad nisam bežao od odgovornosti i kritiku sam uvek prihvatao, ali samim tim sam uz odgovornost, ne zbog toga što sam imao hir, nego što sam imao karijeri. Šutno sam, da se ne varam, ali to možeš i ti da proveriš. Da, 12, da, jedini igrač imao šutno. 12 penala sam šutno samo sa jedan omašio, tako da nije to hir, ja sam šutirao penale u svojoj karijeri. I tad, kad sam šutao penale, je tri igrača se svađala oko lopte. I jedan nije dao da drugome, drugi je vuko jaču i onda sam normalno kao zamjenik kapitena sam došao da šutnem penal. Jel, u prvom mjestu i tako da ne bi dolazim i da u sve detalje, ali na kraju ništa, to, sve se to zna i ništa to. Da, ti najviše, ja, mislim, meni si rekao kada smo se videli sredinom godine, rekao si mi da ti više voliš da pročitaš kritiku nego pohvalu na sopstveni račun. Šta ti je najviše, šta te je povredilo najviše kao reprezentativca, kao... Pa ne, ja mislim da, ne mene, nego ja mislim svakog sportistu, ako napadaš nekog na ljudskom nivou, može da me vređaš, igrao si loše, igraš slabo, nisi u formi, možda ima neko bolji, mislim da je to neka normalna kritika, pogrešio si ovde, pogrešio sam, to je normalno. Ali ako ljudski napadaš jednog sportistu koji se bavi time čime se bavi, ako nije dovoljno dobar, pozovite nekog drugog, pa nek igra taj drugi.
I to je, mislim, normalan način razmišljanja, ali nekako kod nas je uvijek bilo bitnije da li je on dobar čovjek, loš čovjek, zašto se meni nije javio, a ovome se javio ili dao njemu intervju, meni nije i nekako uvijek ulaziš u neki problem. Imaš neko koji će da napiše neki loš. To je konstantna neka tenzija. Da, i baviš se stvarima koje nisu sportske i fudbalske. I mislim da kad to prevaziđemo, pred svega mislim u fudbalu, mislim da košarka je primjer. Svaka čast momcima i ne samo njima, nego svim u sportistima, da kažem, i odbojkašima i vaterpolistima, realno, fali futbal i meni je žao što moja generacija, ali opet gledam, evo sad, pasirali smo se na 99%. 99%. Smo se pasirali, nadam se, svjetsko prvenstvo i treba se razmišljati šta kad dodemo tamo, kako dodemo, kako napravimo uspjeh i jednostavno i bivši futbaleri i ljudi koji sada fudbala treba da pomognu, a ne da odmognu, jer to je u interesu svih nas. Kako ti sad to deluje? Misliš da sad neće biti tog? Pa ne znam da li će biti ili neće, mislim da ako pogledamo i generalno nadam se da neće. Kako ti fudbalski deluje? Pa iskreno nisam bio siguran sa 3-5-2 kad smo počeli da igramo, pošto sam ja igrao tu taktiku i nekako nikad nisam uživo igrajući u njoj. Ali moram priznati da je Slavođu Musi napravio odlično, da je izvukao maksimum iz igrača, se vidi disciplina, da se vidi ideja, da oni igraju 3-4-3, što je interesantno, sa dva bočna igrača koji ulaze unutra, bekovi idu visoko, tako da je interesantno i sad, pošto gleda malo i trenerski, mislim da je to dosta dobro napravio i normalno, napravio je dobar rezultat. I disciplinu. Tako da vidi se disciplina, vidi se da igrači znaju šta radi. Da. To. A reci mi, koliko je teže igrati, sad kad si sam spomenuo? Ti si ceo život igraš 4 pozadi, ti i neko. Igrao sam ja i 3, igrao sam u Zvezdi, sam igrao kod Slavoljuba Musina, sam igrao ja 3 pozadi. Ali jednostavno, kako sam stariji bio, posle 90 godina igrao sam 4, nekako sam se bolje snalazio. I vratno taj period adaptacije koji sam uvijek imao u karijeri, nekako, znaš, nekako ostane ti to i kažeš, pa možda nije to ono što meni odgovara. Ali ne, odlično, mislim da su napravili odličan rezultat, da se vidi disciplina u ekipi i to je važno. Nekako ste na to nadovezali i Zvezdi Partizan? Prvi da. Put u istoriji, mislim od kada smo Srbija i od kada se igraju ovi formati u UEFA-inih takmičenja, igramo u grupnu fazu oba kluba. Ne, odličan uspeh, fenomenalan uspeh i za Zvezdu Partizan. Drago mi je da će nas biti u Evropi, da će igrači mlađi koji su trenutno sad u Crvenoj Zvezdi, da će moći da se afirmišu i klub, naravno i navijači da mogu da putuju, da gledaju utakmice. Mislim da je to dobro za sve i naravno da trajemo, da ostanemo tu i da pravimo plan za duži rok, ne samo za sljedeći put opet bude za 10 godina. Tako da... Da se napravi sistemski, da se napravi sistemski, da to bude dobro, da ne bude pojedinac, nego da bude sistem. Jer, realno, jedino tako možemo da trajemo.